Zamislite mesto gde se želje ostvaruju. Gde čežnja vašeg srca može postati stvarnost. Šta ako vam kažem da je to mesto na dohvat ruke? Potrebno je samo da svoju želju date meni. Želim... Hej, hej! Šta je to? Hej, šta to radiš? Valentino, ne jedi to! Nije uspelo. Kada se dešava magija, ha? Ja govorim, ha? Ko bi rekao da će mi glas biti tako dubok? Tamnim svodom zvezda put dok tražim. Ja kroz noć mapu neba čitam tad. I znam ponekad izazov me plaši. Suočit ću se s njim sad hrabro ja. Iz Disneya dolazi priča veka u nastajanju. Hej, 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 želja. Više da za nas postoji još. Samo u bioskopima. Novembar.